Što, što, da te vidim. Čekaj tu, kroz tu rupu da te snimim. Gdje si, ljubavi? Ćao. Ko je drvo veliko? Gdje si? Nemoj da se penješ gore, da padneš. Dođi, Diko, ti snimi. Drži samo, nemoj da prekidaš. Da idem s Dixijem ja tamo. Pa idi s one strane. Dođi, idi s one strane. Nemoj da prekidaš. Podigni gore. Evo i... Mati se malo. Idi nazad. Pa priđeš malo. Molim, kaži, mahni batu tamo. Gdje je maca? Evo je maca. Gdje je maca? Tika. Ajmo, pa idem ja. Ajmo, tražimo drugo drvo. Nećemo ovdje se penjati, možda ti padne ovo drvo. Vidiš šta se ovdje... Vidiš, ovdje ovo možda bude 101 stočić. Dođi ovdje da vidiš. Hej, molim. Molim. Šta imaš, ljubav, jesi našao i ti prutić neki? U, kako je lijep ovaj uga ovdje. Ćao, drugari. Ćao, Fićo. Baš je lijepo, je. Ovo su stare vrbe, tužne vrbe. Ovo se zove drvo žalosna vrba. Zato što je dole ovako je oborene sve grane na dole, kao da plače. Nemoj da ga povrediš sa tim drvetem. Eno ih patkice, nemoj da prilaziš, Fićo, mnogo blizu. Pogledajte koliko patkica je. Dođi, Fićo, ovdje kod mene. Nemoj da prilaziš tamo, može da se upadne. Nemoj da prilaziš, kažem. Viš koliko patki tamo ima. Dođi ovdje, Fićo, da vidiš. Dođi vam. Čoče. Ajmo. Ajde, idemo od vode, bež. Ajde. Nećemo, pošto ti ne slušaš, idemo. Ajde. Fićo, ajmo, ljubavi. Ajde. Hej, ajmo. Pazi krtice, krtičnjac, izblatnjavićeš se. Pazi, Diko, na krtičnjake. Na mine, to su bombe. Ajde. Ajmo tamo, da se hiding tamo. Fićo, ajmo tamo, ljubavi. Onda gdje si rekao, tamo gdje su one tribine. Filipe, da se krijemo. Ajde. Danas nam je divan dan, pevaj, divan dan, divan dan. Ajde, Fićo. U rođendan, živeo, živeo. Pevaj, Filipe. I srećan, veo, i srećan nam bio. Živeo, živeo, i srećan nam bio. Budi uvek srećan ti, pa ćemo te voleti. Živeo, živeo, i srećan nam bio. Živeo, živeo, i srećan nam bio. Duvaj, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, rush! Šta sviraš, Fićo? Koju pesmu? Koju? Koja je to pesma? FNF, ono što gledaš, jel? Jel to? Jel to? Jel, Diko? Ne znam koji su to. Ajmo ono, glava, ramena, kolen. Ne. Ajmo. Pa ne znamo mi tu pesmu. Ajde, pevaj ti da čujemo. Čekaj da čujemo mi. Ajde. Ajde, ajde. Pusti ga, otpevaj da čujemo mi kako ide. Ajde.
Pa, ajde ti. Pa ne zna on, ajde nauči nas ti, ajde. Pip, pop, pop, pip, pop. Sad je ispredno. Pip, pop, pop, pip, pop. Bravo, bravo ljubavi, ajmo sad, nemoj da mu smetaš da svira. Ajmo, dikice, svira i ti. Kako je nebo, e. A što ga dira? Znači, nebo je fantastično. Fantastično. Ovčar, Kablar i Dixie, e. Ovčar, Kablar i Dixie. I Morava, naravno. Hej, molim, ajde onda ćemo da siđemo na one stepenice. Ajde, idemo tu. Ćao.